Zdravo svima, znam da smo se do sada izvlačili na to kako ja kažem da klima radi, a vi je ne čujete, ali sada ćete sigurno čuti pošto šušti baš iznad moje glave. Do sada sam sedela tamo kod vrata pa klima nije mogla se čuje toliko, sada ćete čuti sigurno. Tako da imat ćete dojam da ili šušte neki talasi ili duva neki vetrić u mojoj sobi. Današnji video će biti zaista ozbiljan i nadam se da ćete ostati sa mnom u ovom videu do kraja. Želim da čujete se od početka do kraja što imam da vam kažem. Kao verovatno većina vas, počela sam da gledam drugu sezonu serije 13 razloga zašto ili ti 13 reasons why. Svi mi kada gledamo nešto počnemo o tome mnogo da razmišljamo, inako ne znam, u neko slobodno vrijeme razmišljamo o tome što smo vidjeli, što je to tačno nama prikazano, zašto smo možda to počeli da gledamo i tako dalje. Tako da sam ja danas odlučila da pričam sa vama o temi depresije, loših osjećanja, negativnih misli, tuge, stvari koje ne možemo da podelimo sa drugima. Poenta celog videa će biti šta da radimo kada mislimo da ne postoji izlaz. Kao što znate, ova serija 13 razloga zašto jeste o devojci koja je izvršila samoubistvo. Prva sezona je o 13 traka koje ona snimila i kojima objašnjava zašto to učinjala, a druga sezona je valjda suđenje. Ja sam tek jednu dve epizode pogledala druge sezone, tako da nisam baš sigurna čemu je druga sezona tačno, ali mi se čini da je u suđenju. Nije ni bitno pogledati seriju ako niste. Ja sam samo htjela da vam kažem nekoliko stvari u ovom videu koje su bitne za sve vas, jer znam da mnogi od vas, ako ne 90% vas, kada se osjeća loše i kada ima neki zaista problem, da li u školi, da li čak na poslu ako me gleda neko stariji, da li u prosto nekoj sredini gde provodi vreme, kada imamo tamo negde problem, jako retko ga dijelimo sa roditeljima, još ređe sa prijateljima, prosto neke probleme koji su nam zaista, koji nam zaista teško padaju i koji nas zaista muče, mi najmanje delimo. Mi najlakše delimo probleme koji nisu toliko velike u našim očima, koji su na neki način rešivi pa se njima žalimo, a u principu kada je neki problem ozbiljan i kada nas zaista boli, kada nas zaista peče, e onda ga zaista i ne delimo. Što je najveći problem, jer to su problemi koje bi trebalo se podele i koje bi trebalo se reši prvi. Nasilje nije ništa novo, zadirkivanje nije ništa novo, maltretiranje svojih vršnjaka ili mlađih od sebe nije ništa novo. To su neke stvari koje postoje, koje su uvijek postojale, koje će uvijek i postojati. Pitanje je šta se dešava sa ljudima koji su žrtve tih stvari, sa ljudima koji su žrtva depresije, sa ljudima koji su žrtva loših osjećanja, sa ljudima koji su žrtva činjenice da ne dobijaju, ne primaju neku adekvatnu pomoć. Zato sam ja ovdje svojim videom da vam kažem da je meni savršeno jasno da život nikome nije savršen, da život nekima trenutno teže, nekima trenutno lakši. Šta mislim po tim kad kažem trenutno? Mislim da život nikome nije na duge staze savršen, niti na duge staze očajan. Verujem da je život pun uspona i padova i verujem da svi mi kroz te uspone i padove prolazimo samo u različito vreme. Možda se vi sada nalazite u nekom ogromnom problemu, jako vam je teško. Vi se možda sad osjećate katastrofalno i ne znate šta ćete sa svojim životom i zaista se osjećate onako kao da ste dotakli dno, što bi se reklo. Kao da se sa tog dna nećete nikada pomaći i samo vam idu suze i nije vam dobro i ne znam ja u čemu se razmišljate i šta vam se prolazi kroz glavu i mislite se kako nije fair i jako je loše što se to samo vama dešava i krivo vam je i vi pokušavate da volite sebe, ali kako da to učinite kada je život toliko protiv vas i svima drugima ide dobro, samo vama ne ide. Ali vi morate da shvatite da samo zato što drugi ljudi ne dele svoje probleme sa vama, ne znači da ih oni nemaju. Kao što vi ne delite svoje probleme sa mnogim ljudima, tako ih oni ne dele sa vama. Jer kada zaista imamo neki problem, mi o tom problemu ne pričamo. Možda imate trenutno nikoga ko bi mogao da vam kaže da kroz što god da prolazite, neko je kroz to već prošao. Nikada niste sami, nikada vaš slučaj nije usamljen, nikada niste jedini koji prolaze kroz to što prolaze. Ta situacija koja se dešava vama se već nekome dogodila i neko je već iz te situacije izašao. Kako god da izađete iz neke situacije, koliko god da se vaš život promeni drastično, verovali ili ne, život ide dalje. I čak i nakon nekog ogromnog peha u životu, nakon nečega ogromnog što biste vi nazvali možda nesrećom ili slično, čak i nakon toga život ide dalje i opet mogu se dogoditi neke dobre stvari u vašem životu. Ali recimo da sad ne pričamo o tome. Što je važno je da možda vi nemate nekoga ko će da vam kaže trenutno da ćete vi biti dobro. Šta god da se dešava, ja vam obećavam, bit ćete dobro. Jedina stvar u koju morate verovati, kroz šta god da prolazite, gde god da se sada nalazite, u kom god stanju da se nalazite, da li plačete da gledate ovaj video, da li vam je strašno teško, ili ste možda samo okej, ili ne možete da mi objasnite koliko vam je teško, sve će proći.
apsolutno će sve proći i vi ćete biti okej. I svaki problem će jedan dan biti samo prošlost. Svi mi u sebi imamo snagu za koju nismo ni znali da je imamo, dok nije došao trenutak da je izvadimo iz ormara, što bi se reklo. Ili to možda samo ja kažem. Ponekad morate da spoznate svoju snagu u nekim situacijama i da ne pomišljate ni na kakvo odustajanje, ni na kakvo predavanje ili još neke gore stvari koje neću da spomenjem u ovom videu, ali svi znamo na što mislim. Vi ste nešto najdragocenije što vi posjedujete. Vi kao vi. Vi. Nešto najdragocenije što ćete ikad imati. Nikada nemojte da izdate sebe. Vi ste svoj najbolji prijatelj. Ali ja znam da vi se možda trenutno nalazite u situaciji gdje mrzite sebe. Gdje mislite da ste vi uradili nešto katastrofalno i osjećate krivnju svog života. Osjećate se kao da ste najgora osoba na svijetu. Ali ja vam obećavam, niste. Koliko god greška da je napravljena, već ju je neko napravio prije vas. Samo nikada nemojte da mislite da će vaše loše vrijeme i vaša tama da traje zauvijek, jer neće. S druge strane, nemojte puno da se opirete, nemojte da pokušavate da preko noći promenite svoje raspoloženje, da, ne znam, jedno jutro samo probudite, budete super i naduvate balone i ne znam ja šta, bacate konfete po sobi. Ne. Prepustite se malo, pustite da svako raspoloženje koje prolazi kroz vas onako baš prođe, da vas ostavi na miru i da prosto se izduvate, tako moram da kažem, i onda će vam biti bolje. Verujte mi, niste sami, ja sam tu i vas razumem, znam koliko neki ljudi misle, ma meni je toliko teško da ti to sad ne možeš da shvatiš, ja to mogu da shvatim i ja to savršeno razumem, ali prosto niste sami. Ako već ne shvatate da imate sebe kao najboljeg prijatelja svog, shvatite da imate bar mene i da sam ja tu za vas i da vas potpuno kapiram i da je to normalno da u pubertetu i u bilo kom godišu zapravo ne mora biti samo pubertet, ali u pubertetu smo u tome najpodložniji. Prolazimo kroz razne depresije i mogu da se, ne samo da depresija može doći samo od sebe, već mogu da se dogodi neke stvari o kojima baš ne želimo da pričamo. Događa se nasilje, događa se svašta nešto što nas tera da mislimo da smo mi manje vredni. Ljudi nas odbijaju, ljudi nas ne vole, ljudi nam govore ružne stvari, ljudi nam rade ružne stvari. Svašta se dešava, apsolutno se svašta dešava, ali to nikada nije odlika vas, to nikada nije ogledalo vas i to nikada ne prikazuje vaše prave vrednosti. To prikazuje vrednosti tih ljudi koji to vama rade, a ne vas kojima je to urađeno. Vi ste vi i vi ćete uvijek biti vi. Ujutru i uveče vi ste ista osoba. Što god vam neko kaže, što god vam neko uradi, vi uvijek imate sebe, vi ste prosto to biće koje jeste i bez svih ljudi oko vas. I kad ste sami, vi ste vi, vi ste jedna osoba, jedinka koja se ne menja. Vi ste lepi ako vam neko kaže da ste ružni, vi ste vredni ako vam neko kaže da ste bezvredni. Vi ste pametni ako vam neko kaže da ste glupi, vi ste dobri ako vam neko kaže da ste loši. I vi možete biti srećni i možete imati sve i ako vam neko kaže da ne možete imati ništa. I nemojte nikad u životu da odustanete od sebe. Jer je to, verujte mi, najgluplja stvar. To je jedina stvar koju ne trebate uraditi. Sve ostalo što uradite nije greška, ali odustati od sebe, dići ruku na sebe, mrziti sebe, ne želiti da verujete da će biti bolje, to je greška, to su greške. To su greške. Ako ne vidite da će sutra svanuti sunce, ako vam je sve katastrofalno, sutra će svanuti sunce, sutra je novi dan. Kada jedan dan budete bili savršeno srećni i kada se budete pitali, ili možda to jeste sada, što bi meni bilo najdraže na svetu, ali ako niste, jedan dan ćete biti najsrećniji na svetu i pogledat ćete ovaj video iz početka, nećete se prosto setiti mojih reči i reći ćete sebi, eto, hvala Bogu da sam tad bio jak, zato što sam ovdje sada gdje jesam i sada sam mnogo srećan ili srećna. Dobro je da tada, hvala Bogu, nisam odustao, jer sam u tom trenutku vjerovao duboko u sebi, znao sam da će jedan dan biti bolje i ta vera me je donela ovdje gdje sada jesam, ta vera me je donela na neko mnogo bolje mjesto, ta vera me je dovela na mjesto gdje sam srećan. Tačnije, vi ste sami sebe doveli na mjesto gdje ste sada srećni i bit ćete ponosni na sebe i bit ćete puni ljubavi i bit će vam mnogo drago da ste poslušali ove reči danas i da ste shvatili da svetlost uvek dođe i da svetlost na kraju tunela uvek postoji. Nadam se da ste nešto shvatili u ovom videu, nadam se da ste shvatili kako da vrednujete sebe i da imate vere, veru u sebe, veru u bolje sutra, veru u to da, veru u ljubav, veru u dobrotu i veru u život.
Ja vas puno volim i ljubim i ako vam se ovaj video svideo i ako još želite videa na ovu temu, slobodno mi pišite u komentarima, ja ću ih čitati, lajkovati, odgovarati i tako svašta. Šta da vam kažem, vidimo se u nekom drugom videu, ćao!